Sa popuštanjem mera polako se vraćamo u parkove i izletišta. U zabranu ovih dana rekreativci i sportisti, a vrlo brzo na jednom od proplanaka okupit će se svi oni koji su prošle godine pohađali školu jahanja. Najmlađi će moći da se vrate sportu i budu u društvu ovih plemenitih životinja. Nakon zimske pauze škola jahanja Potkovice sreće ponovo počinje sa radom. Tokom prethodnih dana smo vršili pripreme za konje i prostora. Nalazimo se pored trim staze gde smo bili i pre i očekujemo stare naše članove da dođu i nove da se upišu. Do sledeće nedelje sve pripreme biće završene, a na ovom prostoru biće mnogo više konja. Trenutno imamo dva konja ovde, planiramo da dovedemo još konja. Pošto su trenutno ove mere na snazi, mi ćemo se truditi da ih ispoštujemo. Časovi će se raditi jedan na jedan sa decom, a rekreativno jahanje napravit ćemo neke grupe i razmake da se ispoštuje forma. Sa ukidanjem policijskog časa i rad u ovoj školi moći će da se odvija gotovo tokom celog dana. Počet ćemo sa radom sledeće nedelje dvokratno, u prepodnevnom periodu do nekih 12 časova i u poslepodnevnom od nekih 3 pa do 6-7 sati uveče. Pozivam sve da dođu u zabran, u prirodu, da se druže sa životinjama i da uživaju. Ne zaboravite, pored rekreacije i uživanja u konjičkom sportu, deca uče da imaju obavezu i odgovornost prema životinjama, a pre svega više provode vremena u prirodi, a manje uz kompjutere i telefone.